Dobar dan sa drugarima, gledaocima. Tiše, tiše! Ajde, aj sad malo, samo ispoštuj. Ja ću kratko jedno 7,5 minuta i to je to, neću dužiti. Možeš. Veliki pozdrav svima vama, gledaocima, mojoj porodici. Ženo, volim te najviše na svetu. Veliki pozdrav za Novi Sad. Sad malo mi, Brendone, da znaš, dosta je bilo vašeg vladavine. Sad malo mi iz Vojvodine da vladamo. A nije iz Novog Sada, ne. Nisam mislio na Vojvodinu, mislio sam na Novi Sad, sam pozdravio. Dobro, ne, nemojte na glavom. Vidiš kako je kao, šta je bilo? Pozdrav za Novi Sad, neću nikoga... Ma, ajde bre, kako god usreću ti se u život, jesi glup. Naprednija verzija ovog Danijela što je ispao. Glup i teletabis. Znači, fako. Ma da bre, smarajte ljudi, smarate. Šta kažeš, Marija? Pa ne može od Brendona. Ajde. Ne mogu da pričam s njim, neću. Pa boli me uvo kog pozdravljaš Vojvodinu i ovo. Da usmiram se da vidim svoji 17 gomili komentara. Da protestuiram sve komentare što me zanimaju. Im neko spomene moje ime i ja reagujem ja što. Tako je, brate, reći ti njema pustiti. A ovaj moj da čuti što sam nije. Da, eto ništa, to je pozdrav od samog vrha, da ne imenujem iz Novog Sada, samog vrha, pa sve do prijatelja, kumova, familije. A što se tiče ovog... Oda za moj prijatelj Miroviš, veliki pozdrav. Tako je. I doktora pozdravi ovog, kako zove? Pa, ovdje bi naveo, tačno je da ima više, ali ovdje je koliko je navedeno u pismu da, kaže, kad sediš sa nekim, ne da ogovaraš pa da pričaš jedno, kad ustane tasto, mislim da je tako navedeno pa da... Šta ću ti kažem? Nema veze, nije ni bitno. Najdvoličnije je da u najdvoličnije. Za mene je to, od svih ovdje za drugara Milica, iz kog razloga, najviše ono što se izdešavalo sa Aleksi, to ne samo što je ona prenela, nego negde što je prvo i kao prijatelj i kao osoba, stvarno je to bilo dvolično da sa njom toliko bude dobra i da spavaju zajedno, da dele hranu, da pričaju i samim tim, ne samo što je ona prenela te informacije, nego ne znam odakle je uopšte, znaš, i mislim da se pokazala kao prava prijateljica, tako je delovalo, znaš, i onda posle toga da ona ode nebitno ili da se skloni, da ti onda pričaš o njoj i ovo, to mi je najviše onako zaparalo, ovaj, što se tiče te dvoličnosti, ali ima, mogu bi sad ovdje nabrojim još jedno 5-6 ljudi, ali nema potrebe da ne dužim, eto, to je Milica rekao samo iz tog razloga što se tiče dešavanja sa Aleksi, Micika moja, nju stvarno gotivim, ali to je to. Nisam može, bilo, sljedeći. Dobar dan svima. Da iskoristim ovu priliku, evo prije svadbe, ako mogu samo zub završiti jer sam trebao završiti prije 3 dana. Tako da to je to. Biće prije da neće biti zuba nikad. Ovaj put, prvi put da ne mogu biti iskren, da ne navedem stvarno za koga mislim da je najdvoličnija osoba, ali navešću osobu u ovom momentu koja meni problem stvara u trenutnoj situaciji i u koja je u ovoj situaciji dvolična. A ta osoba je Jelena Golubović. Da. Da, Jelena, ako može, saslušaj me. Najlakše po Jeleni. Ne, nije najlakše. Ja sam prva osoba koja do prije dva dana nisam... A, rekao, a nijednu ružnu riječ Jeleni, Jelena to zna. Čak... Pa ja tebi. Da, zato što je s moje strane bilo tako, nisam ti ništa rekao. Ni ja tebi, do pre 2 dana. Dobro, doćemo do toga. Ni ja tebi, do pre 2 dana. Dobro, doćemo do toga. Hajde. Znam zašto nisam. Zato što sam te poštovo, zato što smatram da je naravno, moguće... Pa naravno, zato što smatram da je moguće, a to su neki vidjeli, a i prvi ja, kako sam se ponašao prema tebi, da si, ja da si možda počela čak i da se zaljubljuješ u me. Počevši od Evo iskreno, ovo iskreno. Ne, to je... Počela, Bilbaro, ima ih puno, pečo. Čekaj, ne, da završi. Idi slobodno. Idi, ima ih puno, ljudi. Jelena, to si izgledala. Idi slobodno, ima ih puno. Naš kost ne izgled digao. 10. Idi slobodno. Sani, mogu da vrši. Miloš, Maja, Anđela, Marija, ima ih puno. No, jedno. Da,
Sram te je bilo. Neka majka, mi smo liberalna porodica. Da, mi ćemo da ga dijelimo. Ako da treba. Hoće i bata da ga dijeli. Hoće. Bravo. A kad, a bila li ima... Ovo pripučuje. Neka majka. Čerko, ovo pripučuje. Liberalna familija. Imam, tako je. Ovo je u engleskim porodicama normalno. To ti ono, gledaj majku, biraj čerku. Tako je. Tako je. Bravo, čerko. Zato sam se i zajebo da valja. Ovo je prvi put. Gledaj majku, biraj čerku. I otvorio. Tako si manjene pokupila, čerko. Ne biraj majku. Gledaj majku, biraj čerku i otvorio apoteku. Gledaj majku, biraj čerku. Dobro, Zete, dobro si uradio. Gledaš majku i biraš čerku, sviđa mi se. Šta je u ovoj situaciji dvolično? Da čujem. Dvolično. Kako sam počeo se, kad sam započeo se zaljubljati? Možeš li ušutiti? Možeš li ušutiti? Mogu sam i reći, majte, kad sam počeo da se zaljubljujem u tebe? Kad sam bio dobar prema tebi. Tad sam počeo da se zaljubljujem. Pa jel nisi? Ja jesam! Dobro. Jel jesam? Pa jes. Jes. To se vidlo i kad sam ja ustao, kad sam govorio da mi je krivo što, mi rodite, što me roditelji nisu rodili prije. I onda sam se ja zato zaljubila. Ne zbog tog, zbog druge da... stvari, ja zbog mog ponašanja prema tebi. Koje je bilo s druge strane stvarno ironično. Ja, inače si mi dao povod, donosio si mi kafu, krevet. Pa nije to do kafe. Sam se ja zaljubio. Ali ušto sam se zaljubio. Pa bio sam jedini dobar prema tebi. Jedini dobar prema tebi. Da. Što znači to jedini dobro? Dobro, neću ti o tom da se raspravim. Hoćemo Brendona, Jelena. Rodija, nece, pece. To znači da sam ja zaljubljena. To znači da sam ja zaljubljena. Iako ga mazi. To znači da sam ja zaljubljena u Brendona, u Necu. Čekaj, Jelena, ajde sjedi da završi. Ajde sjedi da završi. U Marka zaljubljena, gdje Marko Marković? Hoće sjedi da završi. Pa ne mogu tu kupo se sun. Mora sjedi da završi. Rodni, u tebe sam zaljubljena, najviše. Ajde sjedi da završi. Nisam znao to. U Brendona sam zaljubljena, u Necu. U Jelena je Milja. Više! Kad neko ponovi, kad neko o meni priča, a daj, Miću, ne zezaj, priča se se zaljubila u njega. Ajde, Marko, pusti se, koji kure to radi? Ja ne, u Marka! Samo skači. Počeo se u Marka da se zaljubljuje. Sjetim, čutim, neco, ne seri, nisam progovorio. Pa to podrigo, ne dira mi, jebote, onda. Daj, ne seri, ne dira. Imam dva telefona, dve kune, 200 kvadrata i 53 aribaca. Jedina više struka pobednica, Pinkova sam ja. Nije problem tu, hajmo, a evo, ej, da se nije počeo, da se ja njoj ne sviđam nikako. To nije problem. Kao muškarac, ne, nisi muškarac. Pričam sad ja. Pa ne možeš da mi se sviđaš kao muškarac kad evo, si klinac. Evo ne sviđam ti se. Kao muškarac, evo, ne. A kao, kako ti se sviđam? Bio si mi kao feature reality, da, u početku. Sada... Dobro, ne pričam o tom, pričam drugu temu. Završavam temu, u pravu si. U pravu si, ludačo, u pravu si. U pravu si, halo, u pravu si. Nije au. U pravu si. U pravu si. A pao si sad u očima. Pa od prije 3 dana, 4. A do sinoć si bila dobra sa mnom. A do sinoć si bila dobra sa mnom. Majo, do Cedoljice, da sam ga branila. Daj sam ti od Cedoljice rekla. Ne pričam na to, Majo. Daj sam rekla od Cedoljice, više ne mogu da ga branim. Ajde, nisam tebe ništa pričala. Daj sam ti od Cedoljice, od kad je Milica poslala Cedoljice, rekla više ne mogu da ga branim. Sjedi tu, ne pričam o tom. Da li je to istina? Sjedi, ne pričam o tom. Ne približavaj mi se. Kakva bludača. Ja rekla da više od Cedoljice ne mogu da te evo branim. Evo u pravu si, mada svi znaju kako situacija. Do Cedoljice sam te branila. Priča! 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 Evo ja pričam. Priča. Možemo dvoje, do dvoje može. Jelena, ajde stvarno tišu. Ja, mogu ti da bila da usmete Jelena. Vodimo dijalog. Ja se ne mešam kad se vi svađate. Nisam ni počeo. Znači, počinje. Ali ja sam zaista rekao. Ovo je bilo samo... Rekao majo. Šta da joj radi? Ovo je samo uvod bio. Ajde, ali čica, pa da ne pa nema završi ženo da kažem nešto. Dobro, ajde, pričaj. Znači, ovo sam samo uveo. Ja ne znam ništa, možeš prvo, podrema, popiši. Ništa, ne
Ne, samo da mu kažem i ja njemu šta mislim. Samo da ja njemu odmah kažem šta mislim. Možeš li poštovati kao pobjednica da ja ne znam... Ali ne mogu da verujem da si da neko ko toliko glup ko ne zna šta znači biti dvoličan. Ne znaš šta znači biti dvoličan. Ne, nisam rekao da si dvoličan. U ovoj situaciji jesi, a sad ću ti reći zašto. Ajde, da čujem. Ti kad čuješ, ali pusti me do kraja pa ćeš ti. Ajde. Evo ti cigara, vade. Da ne navodim sad i ono što je Ša rekao, šta je bilo na izboru za mis. To neću navoditi, ali se i to može uzeti u obzir, kao i ovo moje što se može uzeti u obzir. Naravno. Šta je ovdje dvolično? Sale, sekunda. Ovdje je dvolično što je Jelena toliko za našu ljubav, a radi takve indirektne stvari gdje je najgora osoba za našu ljubav. Kad bi bilo pitanje koja jedna osoba, mi Majo pričam. Koja je jedna osoba koja može sutra sabotirati našu svadbu ili napraviti problem na našoj svadbi? Ja, evo, ruku na srce stavljam, ona je taj problem. Ne, nego vi koji se palite. Ne, neću. Ali na šta se palimo? A čekaj, ne. Koji će napraviti problem? Na šta se palim? Neću, na šta se palim? Pa na problem se palim. Ali na problem se palim. Nemoj ja da napravim problem veći nego... Na kog drugog da se palim? Ma nek pravi ko hoće problem, bre, mene boli kurac. Zve, treba bude šou, šta? Ova kuća... Ova kuća neće da pravi 10-15.000-20 da ulože u svagu i mamačku i devačku večer da bi ovdje pojedinci mafijali. To sabotiraju mladu i njegu majku. Ako bude sabotirao, to bit ćete stoko kažen, pa vi sabotirajte. E, ovo je samo dokaz gdje meni kao mladoženje pravi problem. A ne svakoj drugoj osobi. Znači, evo, okej, nek prijeđa. Tvoje provociranje. Od tebe ne očekujem da sad isprovociraš nekog direktno, kako treba, nekim jakim riječima. Tvoja dva telefona mogu nekog isprovocirati više nego neće... Pa zašto? Pa zašto? Pa zašto? Zbog Jelene stvarno... Zbog to kakva si? Zato što radiš to namjerno. Zato što radiš to namjerno. Pa možeš li prestati? Evo, zbog svadbe... Ne, evo pitanje jedno. Možeš li prestati zbog svadbe? Zašto bez? Pa evo pitam te. Ti ako možeš, okej. A što nekom smeta? Ne može, da meni. 53 jari placa. Pa mladoženja. Telefona. Pa znači nisi za našu ljubav. A šta za tebe smiješno? Pa smiješno mi zato što ovdje drugi. Šta je tebe smiješno? Ti zapjevaš to. Da. Nisu merio da li je neko za našu ljubav. Ja sam tako je. Da sam za vašu. Pljujem, imam kogice ustima. Ako si za ljubav, prestani s tim. Za najmanju tvoju brežu sam nazio, pa daj... Tako je, Jelena. Napadala Maju da stavim. Maju sam napadala, a tebe branio. Evo večeras kad dođe Milanče, on je glas naroda, će otvoriti temu i vidjet ćemo ko je zapravo za našu ljubav, a ko sabotira svadbu i mladu. To se nadam ja, da ćemo na 33. kod Milana vidjeti ko sabotira. Tako je, daj! Ali drugi mogu... Daj sam ja za vašu ljubav. Alo, Majo, Majo, drugi mogu sabotirati. Ali ne tvoja majka. Moja majka je za našu ljubav od prvog dana. Evo ako je za ljubav, nek prestanje se. To je ucena. Nek prestanu drugi. Je li ucena nešto normalno što tražim? Tražim da ne budeš luda jedan dan. Dva telefona nisu tvoja stvar. Je li ucena tražite moj bit luda? Imam dva telefona. Pa možeš li jedan dan prestati? Zbog ovog je to tu. Zbog ovog nemamo ništa, ja. Ali zašto? Zbog ovog nemamo ništa. Zbog ovog, pa okej, sjedi. Ne podržavaj. Zbog ovog neće biti majka na svadbi. Nego pre zaloge 6. Nisam ja kupila krune. Nisam ja kupila šampioni doktoranti krune. Evo jedna rečenca i kraj, završio se. I ti si prvi htio sa mnom nastupaš na drugovizi. Ti si mene pitao da nastupamo. To sam ti radila sise. Da. To tako. I meni si rekao da si spremala sve zarad prvog mesta. Tako je. Ako je to tako, kao što ona kaže. Na zadrugovizi, da. Onda ti promišljeni pokvore što koristiš za zadrugovizi. Ako je to tako. Što se to tiče, možeš se. Da. Kako onda možemo da znamo da samom ne radiš to zarad nečega? Da.
Ništa. A ti sebe porede s Jelenom. Evo da. Ti sebe porede s Jelenom. Evo da. Evo, da. Da, ona mi je majka. Da, si ti budala ko Jelen. Okej, okej, eto, evo, pa neka gledaoci razmotre ovo. Neka razmotre gledaoci. I bilo večeras na pretresu. Da, da. Eto, toliko ja nikad ne bi izabrala, na primjer, evo sad ne znam, nisam dobra s Milicom, znam da Milicu voli narod i sad ću ja da iskoristim, na primjer, nju za drugom izjelju. A ne prva si rekla da sebe ne porediš ti s jednom ovdje djevojku. Tako da je to promišljeno, promišljeno. Da porediš sebe s Jelenom. Ne, što? Jel se poredi s njom? Poredim se s njom. Mi smo za drugari ovdje, zašto omalovažavate ženu? Ja sam žena. Tako je. Ajde, zbog drugi završio. Jelena, rekao. Ajde, ne, Anđel.